gospe moja lipa, kakvi nam sve degeni dolaze na naš lipi Jadran. Kako mi je ovdje lijepo. Sreća pa smo na moru pogodili radove, inače se nikako ne bo kupo. Meho, ti na pauzu! Halo kretenu, pročitaj natpis na tabli! Ma ne znam ja čitati. Gluho je bilo, 25 kuna pomfrit. Kakav sine pomfrit, viđaj kako se bosančero zgotivi. Popre, šta je vode? Srbija nema more. Navalite, narode, navalite. 2 evra peškir, 3 evra deka, 5 evra jorgan. Ovo mnogo ledeno za Janeza. Tekla voda na valu. Šta radi ona bosanska debela mornarica? Ako nam uplovi u naš Jadran, ni sebe ni svoju obitelj 30 dana neću dovesti na plažu. Nisam ja lud davat 15 kuna za šlauf, kad imam gumu od golfa dvice. Halo, brate, pomagaj! Nasuko sam se ko tuljan! Bome izleće golubtići. Bome, ovo nisu golubtići, ovo su orlovi ubojice. U pomoć! Kušim se! Ne znam plivat u moru, samo u Dunavu, bre! Ako kupiš od mene peškir za 2 evra, daću ti ruku da se spasiš. Ma beži bre i ti glupi peškiri, znaš ti koliko je to dinara u Srbiji? Ne dam pa makar se ugušio. Kako se je lepo mazati sa vazelinom. Gospe moja, propade nam turizam od nasukani tuljana. Od glupih kitova, od salama turista. Nisam ja budala davat za kremu 35 kuna. Viđaj, sine, majkine povlake. Viđaj, sine. Kako mi ođe roštin miriši. Ma beži bre, nema od ovi bosanaca leba. Ako mislite da sam teški krkan i teška seljačina, pretplatite se na kanal.